Milan Krkobabić, ministar bez portfelja, zadužen za regionalni razvoj, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Dobro jutro. Sad mi ne znamo zašto ti sve zadužen. Gde, bio si zadužen za penzionere, pa si zadužen bio za javna preduzeća. Kako spašavati javna preduzeća? Pa zadruge. Pa zadruge. Pa ne znamo, gde god je neka kriza, tebe zaduže rešta. Pa dobro, to je lepo čuti tako, ali ne znam nija zašto sam. Šalimo se, naravno, da znamo. Mnogo je bitnije da čovjek ponešto i uradi. I u ovoj opštoj poplavi priča, promaje, prodavaca, magle, pokušati nešto da se praktično stvarno uradi. I ja kad dobijem neku šansu ili kad mi se pruži mogućnost da budem odgovoran za nešto, stvarno pokušam nešto da uradim, da kad se vratim, vidim to, da je to i opipljivo. Što reče jedan naš prijatelj nedavno, kaže, može i da se pomiriše taj voćnjak, ta staja. Miris možda bude prijatan ili neprijatan, nije važno, ali je nešto stvarno. Bitno je da je stvarno. I nastojim, kažem, da nešto radim na takav način. Sad, ljudi su tu da procene da li je to vredno ili nije, ali ako se sete, pa kažu, uradio si, kaže, onda si nešto stvarno i uradio. Ali ti si na isti način organizovao i poštu kao simbol srpske države, gde ne stižu ni šumari, ni policajci. Tu pošta dođe s penzijom, s parama, tu je zadruga da opstanu ljudi. Znači, na svakom delu, čak naročito u ovim rubnim krajima Srbije, gde se prazni Srbija, gde može uđe ko hoće, a ti tražiš da nekako Srbija funkcioniše. Beograd je vidljiv. Vidi se. Novi Sad, Niš. Evo sad, kafići se pune. Mladi ljudi su tu. Društvene mreže se osijaju. Sve znaju, sve vide, sve žele i to je u redu. Ali žive ljudi u Srbiji i van ovih gradova. I to, Boga mi, njih dosta živi. Sad, recimo, interesantna stvar ovo za ovakvu jednu emisiju. 460.000, kad smo pričali o penzionerima, njih dobija penziju preko poštara. Znači, žive u ruralnim sredinama, selima. I sad, bilo je pametnjakovića koji dođu pa kažu, pa čoveče, elektronsko plaćanje, znaš ti šta je to, aplikacije. Pa čekaj, tebi su govori, otpusti 15.000. Ja kažem, tako je. Ljudi jedna pošalju poruku na ovim pametnim telefonima. Ali imate među njima i ljude koji još i prstom overe primanje tog čeka. Neko gde je 10-15 kilometara od većeg grada, u 15 opština u Srbiji, ovo niste znali, nema ni jedne poslovne banke. One beže tamo gde nema zarade. Zašto bi radili? Pa za samo 3 godine u industriji bankarstva od 32.000 broj zaposlenih se smanjuje za trećinu. Sad imamo automat, imamo elektronski sistem plaćanja. Znači, ti ljudi postoje u tim selima, po tim brdama, brdima, čukama. Neko za njih mora da brine. Ne da brine, nego da im pomogne. Brinu oni za sebe. I zato je bila ona ideja da hajde da otvorimo poštu tim ljudima. Da imaju gde da odu. Da imaju gde da se okupe. Pa krenuo sam u tu akciju. To je bilo na jugu Srbije, bilo je u istočnoj Srbiji. Bilo je tamo u tim krajima gde nema nikoga, gde se prazne. Da, ali imaš interesantnu stvar, Vršac. Ja sam mislio Vršac, veliki grad, Vojvodina, kultura, monarhija bivša. I akcija Država Srbije u selima Srbije. 5 sela u toj opštini, znači nema lekara, nema poštara, nema državnog činovnika. Znači, nije to baš tako. I možda i nema ni Srbije, pošto nema nikoga. Znači, jednostavno imamo, Srbije raznolika i iznenađujuće. Sve što treba da uradimo, to je malo da prošetamo, da je vidimo i da je čujemo. Lepo je čuti velike stvari, snažne, umetničke, političke, filozofske, ali ne zaboravimo jedan interesantan podatak. Sem Andrića, nemamo ni jednog, gospodo, građani, prijatelji, Nobelovca. U isto vreme, recimo, Mađari imaju 21. Sa svom tom pameću, umetničkom snagom, širinom, vizijama,
nismo mnogo uradili. Znači, ipak bi trebali praktično da se vratimo na one naše voćnjake, na one staje, na male pogone, na pokušaje da ono što umemo... A ti dođeš tamo, Gađin Han, ne znam, kažeš šta može, lekovito bilje, lekovito bilje. Šta, bilo šta što može u tim opštinama od koje Bog digao ruke i organizuješ i te zadruge. Lako je to po Vojvodini, ali teško u tim malim mestima. Pa ima i po Vojvodini takvih mesta. Evo, nedavno sam bio... Odem na sajam u Zrenjaninu, oni kažu, gde ćeš ti u Zrenjaninu, idi u ona prazna sela. Evo, sad sam bio u Plandištu. Plandište je nerazvijena opština, pala ispod 10.000 stanovnika. U samom Plandištu 3.000, u desetak sela sve skupa 6.000 ljudi. Znači, nema ljudi. Tu pokušavamo isto da pokrenemo stvari. Šta hoćemo? Hoćemo da u svakom većem selu u Srbiji formiramo zadrugu. To je neka vrsta fabrike pod otvorenim nebom. To je šansa da zaposlimo to ljudi što tu ima i da ih pokrenemo. Kad pričamo o toj zadruzi, interesantna je ona ne samo kao izvor egzistencije, ona pokreće i taj kulturni i sportski život i sve to. U Plandištu, kažem, ne ide vam, rekao, dobro, nemate tu mladih ljudi. Kaže, ovo je meni jedan, kaže, kako nemamo? Kako vidiš da nemamo? Sad se ovi pripremaju sa podacima. Ne treba meni statistički zavod. Prođem pored sela, vidim fudbalski teren, trava metar i po visoka, stativa na severu se iskrivila, koša u blizini nema. Sve vam je jasno. To ti je dokaz da tu nema mladih ljudi. To bi se održavalo da ima mladih. Imamo gledalce na vezi, ja se izvinjam. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, izvolite. Samo malo utišajte televizor, molim vas. Evo, izašao sam u drugu prostoriju. E, dobro, izvolite. Izvolite, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, imate pitanje. Jesam uključen u programu? Jeste. U programu ste. Hvala lepo, ja se zovem Nikola Kotarac, direktor sam Zemljoradničke zadruge Voćar Novi Slankamen. Želim najprve da vas pozdravim sve u studiju. Hvala. Pogotovo gospodina Milana Krkolovića, koji je jedini kao u saradnji sa Zadružnim savezom Vojvodine pokrenuo mrtvu tačku zadrugarstva. I želim da mu postavim pitanje, jer sam ga pratio u nedelju u emisiji Brazde, kada je spomenuo navodnjavanje, kanal Dunav, Tisa Dunav, koji ne funkcioniše, i da vam kažem da u Novom Slankamenu mi sada bušimo bunare dubine od 100 do 200 metara, svaki za sebe. Vučemo struju od kilometar do dva do bunara, a od bunara okitem cveva po našim njivama. To sve za 10 godina neće se znati ni čije kabel, ni čije, a Dunav nam je na 3 kilometara od naših voćnjaka i država tu godinama ništa ne preduzima. Hvala. Evo, ovako mogu iz bilo kog... Ali evo, interesantno pitanje. Evo, čovjek kaže, ovo je praktično. A Dunav je tu. Dunav je tu. Oni buše ove bunare. Dubina je 100, 150, 200 metara. Sprovode kablove jer struja mora da radi, da izbacuje vodu gore. To se ukršta bez planova, bez mreža, bez bilo čega. Dunav je tu. Kanal Dunav, Tisa, Dunav. Mrtva investicija, najveća investicija, govorio sam o tome u Srbiji. Vrednost te investicije je bila oko 700 miliona dolara kad je završen, od 47. do 70. je rađen. Danas kad se preračuna, to rade dobri ekonomisti, kažu da je negde vrednost blizu 3 milijarde u današnjim parama. Napravljen da navodnjava 500 hiljada hektara i da odvodnjava 1 milion hektara. Mi znamo koliko... To je još počela Marija Terezija. Ona je to, lepo se može vidjeti kako je zamislila žena, ovi su to realizovali. Ideja
Nikole Kotarca, koji je zaista uspešan direktor jedne sjajne zadruge. A uvek hvališ Novi Slan Kamenik. Ne, ne, pa to je nešto što treba vidjeti. Čekaj, to je obrazac kako to treba. To je obrazac, to je škola zadrugarstva. Ali hvala da vas pitam nešto. Malo prije ste pominjali mlade ljude koji vode modern neki život na društvenim mrežama, su u kafićima i tako dalje. Ali postoje mladi ljudi koji su još uvek na selima. I vi kažete da mladost može da bude pokretač zadrugarstva. Naravno, kada se mladost i nauka spoje. Bili ste u mestu Kisače, je li tako? Da. I kakve iskustva ste doživjeli? Upravo to je. Kad govorimo o mladim ljudima, nikad ne treba biti prekritičan. Ako imaju odsustvo volje, to smo mi krivi. Ubili smo im tu volju i želju. Znači, nisu oni krivi. Znači, oni su sjajni ljudi, ali nemaju šansu. Nemaju šansu na pravi način. Ja sam ubeđen da bi svako od njih, ako im se ukaže mogućnost, krenuo da radi. I tu nema nikakve dileme. Evo upravo ovo pitanje. Slovaci su u pitanju mladi ljudi, završili su i poljoprivredni fakultet. Neki su zaista sam vrh. Udružili su se, njih desetak, napravili su prave voćnjake, na pravi način rade uz primjenu savremenih tehnologija i jednostavno im ide dobro. Uključeni su u nešto što je budućnost. Zdrava hrana, organska proizvodnja, to je budućnost Srbije. I samo zapošljavanje. Bolje je to nego da rade u nekoj stranoj investiciji gdje je država odvojila 10.000 po radnom mestu, a onda ti investitori isplaćuju plate 20.000. Odvojila je država i to su te priče. Pa morala je da otvori tih 50-60 fabrika gdje nije otvoreno ovih 3-4 godine, šta bi bilo. To su opet ti kritičari. Kritikuju. To su mjesta gdje je zamrlo sve. Zamrlo je, moramo. Znači, mi uporedo moramo da dovodimo i te strane investitore. Moramo da im ponudimo nešto da bi oni došli ovdje. Jer je velika konkurencija, to nude i Slovaci, nude Rumuni. Nije ovdje nekom palo na pamet, si sira sad, evo, dajem toliko i toliko, tek tako. Možda kod nekih ljudi postoje takve ideje. Ali ključna ideja je bila, hajde da pokrenemo privrednu aktivnost, hajde da vidimo da te fabrike prorade. Ali uporedo sa tim fabrikama, hajde da vidimo i ovu samu inicijativu. Da vidimo da pokrenemo ta sela, da pokrenemo zadruge, da pokrenemo mali porodični biznis. A koliko može da se zaradi u tom malom biznisu? Sigurno više od 20.000 dinara. A može da se zaradi. Evo i to su teme, opet praktične životne. Ako hoćete da otvorite, kažu, radnju u Beogradu ili nešto samostalno, za paušal vam treba 27.000 dinara. Mnogo para. Plus lokal, plus ovo. Ko to da zaradi? Moja neki ideja, ti si spomenuo Mariju Tereziju. Hajde da se vratimo. Kad su pravili kuće, oni prvi kolonisti, 10 godina su bili oslobođeni od poreza. Zato što su uložili u tu zgradu. Nisu mogli da plaćaju porez. Pa hajde da ovi koji kreću, da ih maksimalno oslobodimo svega. On sad inače ne radi. Dok stanu na nogu. Pa normalno, sad ne radi i ništa ne plaća. Gde krene da radi frizerka ili nešto slično i ti kažeš da, 27.000 paušala plus lokal plus ovo. Odakle, čovječe? Nema šanse. Znači, a bolje ga skinuti za socijalnu pomoć. Tako je da brine o sebi. Dajmo mu šansu da stane na noge. Ako stane na noge, vidjet ćemo onda postati. Biće i za porez. Biće i za porez. I to će mu biti neki elan sigurno. Dobro jutro. To je neko moje razmišljanje. Evo, povezali smo se na... Izvolite. Halo. Dobro jutro, poštovanje. Izvolite. Dobro jutro, ovdje Mihael Privizer, član zadruge Proforto Niški Sača. Izvolite. Imate pitanje? Nisam čuo pitanje, molim vas, povolite. Pitanje. Malo sporije. I izvolite, postavite pitanje. Se čujemo? Čujemo se, ali ne čujem ja pitanje. Ne, vi pitanje. Jel vi imate pitanje? Da li imam pitanje neko? Pa nisam, zapravo da bih pozdravio sve u studiju, posebno ministra Krkobabića i naravno sve gledalce emisije Happy. Sad, da li imamo pitanje? Moje pitanje je kad će kiša, naprosimo. Kad će kiša? Da. Pa preključe bio meteorolog, mogli ste tada pozovete? Evo, možda i danas, možda malo sutra. Pravo. Je li to pravi odgovor? Možda i danas, možda malo sutra. Ministar, bilo kad će kiša. Pošto imamo kanal, evo ovaj u Vojvodini. Vas sve pitaju, čak i kad će kiša. Pa dobro je,
Dobro je, neće kad će padne plafon, to srećom ne pitaju. Kad će kiša? Neće. Ali ne, dobro, ali zaista smo pričali, to je jako bitno. Vremenski uslovi su jako bitni i ljude na selu posebno zanimaju. Mi još uvek zavisimo od vremenskih uslova. Prošle godine prirodni rast Srbije nije bio po planu zbog suše. Mi još uvek smo osuđeni da gledamo u nebo da li će grad, da li će kiša, da li će suša. Srećnije zemlje to rešavaju. Mogli smo i mi to. Sa kanalom Dunav-Tisa-Don, sa ovakvim rečnim slivovima, sa ovolike koncentracije vode ovde koja ide ko zna kuda umesto da se ona skladišti i da se koristi za navodnjavanje. Mogli smo i uglavnom se iscrpljujemo u priči šta smo sve mogli i šta sve nismo uradili i ko je kriv. Zaboravimo to. Ajde, krenemo da vidimo šta možemo da uradimo. I ova je tema koju smo počeli, ja bih rekao gledaoci na slušaju, to je veoma bitno. Znači, za nekih mesec, mesec i po dana kreće novi konkurs. 60-70 zadruga u Srbiji može da nikne. Za novo formirane dajemo postojeća sredstva. Šta je potrebno za novo formirane? Od 7,5 miliona, ovo da čuju, za postojeće do 15 miliona i za složene zadruge do 60 miliona. Znači, to su lepe pare, 825 miliona od ukupno 825 miliona dinara, od ukupno 25 miliona evra koje će biti date za 3 godine, je nešto što domaćini, ako se organizuju, spominješ ovu zadrugu u Slankamenu kao primer, ako žele nešto tako da urade, ako žele da budu kao Južni Tirol, da ne nabrajamo redom, Španija, Francuska... Bitno je da postoje svetli primeri na koje mogu da se ugledaju. Evo, tu smo, država Srbija s ovim sredstvima, lokalna samouprava, mediji. Možemo da pomognemo da oni koji su zainteresovani stvarno krenu. Evo, Milane, ja držim sad o Evropi predavanja. Kako, kao neki nadri lekar, kako lečiti Srbe od straha od Zapada? I iznenadio se, držim predavanje u Cirihu, krave pasu pored najčuvenijih banaka. Ja pitam kako pasu krave po travnjacima u centru, pored jezera u Cirihu, centar svetske civilizacije. Kaže, mi smo dužni kravama na osnovu naših krava, mleka, mi smo napravili Švajcarsku, banke su došle i mi smo dužni da mogu da pasu. To u Srbiji kad bi se kod nas ne pasu na pašnjacima krave, jer ih nema. Stoji to, to je malo idilično, ali je realnost da ti domaćini u Švajcarskoj, u Austriji, u Sloveniji istinski se time bave. Nije sramota da imaju 4-5 grla i da podmiruju svoje potrebe i da predstavljaju robne proizvođače. Oni to rade i toga se ne stide. Mi smo to zaboravili. Mi imamo banatska sela, pitam, u kojima nema ni jedne krave. Pazi. Svi kupuju mlijeko u tetrapaku. Potpuno nije normalno. Kako je to selo bez krave? Pa lepo, tako je selo. To je specijalitet. Ajmo još jedan gledalac. Je tu pa da čujemo pitanje. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja sam Nebojša Stanisavljević, direktor zadruge 1. decembar iz Žitorađa. Ovim putem pozdravljam ministra Krkobabića i sve vas u studiju. Hvala. I zahvaljujem se na sredstvima koje smo dobili od njegovog ministarstva, koje će nam puno značiti u daljem radu i poboljšanju proizvodnje, što očekujemo u narednom periodu. Pozdravljamo akciju ministra Krkobabića što se tiče zadruga i samo tako da nastave u tom pravcu. I pored toga, mi smo veoma zadovoljni ovom akcijom, ali imam još jedno pitanje, a tiče se gospodina ministra i imam komšiju koji je već pred penzijom i muči ga jedno pitanje, šta će biti sa penzijama i da li će doći do reforme penzijenog fonda i šta o tome misli PUPS, odnosno ministar Krkobabić, na čijem je on čelu? Ministre, postoji najava da će doći do reforme penzijenog sistema, da će se to prilagoditi na način kako je to organizovano svuda u svetu. Mi smo imali situaciju da su penzijeni fondovi tokom ovih decenijama ispražnjeni, da je vrlo teško i da se penzije isplaćuju iz budžeta, da nema investicija iz penzijenih fondova u neke profitabilne delatnosti gde bi mogli da zarade. Drugo, koliko je sad, mi smo imali nekad 3,5
zaposlenosti u državi jednog penzionera. Sad ja mislim da je 1,5 na 1 ili 1,1. 1,5. Žitorađa, odličan primer, dobra zadruga, 70 zadrugara i jedini pravi privredni subjekt u toj opštini. Celoj opštini. Šta, nema preduzeće? Nema ništa više. To je ključ. Sjajno rade farma svinja, inovacija novog genetskog materijala sa novim grejnim telima, produktivnost podignuta, izvanredan primer zadruge. To je prvi deo. Drugi deo, mi smo pokrenuli pitanje reforme sistema penzijsko-invalidskog osiguranja, konkretno PUPS i ja, i na tome insistiramo. Insistiramo iz jednog prostog razloga. Gotovo trećina ljudi, ajde, ne trećina, ali tu je četvrtina, 1.800.000, gotovo 1.800.000, taj broj se povećava, je penzionera. Nas je, koliko znate, manje, upalila se crvena lampa, više nije 7, je li tako, miliona, nego 6, 9, 9, 9, znači pali smo ispod 7 miliona. Odnos broja i penzionera i onih koji rade je krajnje nepovoljan. Rekao si, to je 1 prema 1,5. Neki optimalan bi bio 3 najmanje. Ali najgore je što se iz budžeta isplaćuju. Pa nema, nije najgore. To je odlično. Najgore bi bilo da je neodgovorna vlast rekla ne, ne želimo iz budžeta da dodamo ništa. To što imate u fondu, isplatite. Upravo je cela borba zadnjih godina, poslednjih decenija, za to da država bude garant da ti ljudi koji su radili 30, 40 godina... Pa ne, imali smo situaciju godina, da penzije kasne po 6 meseci. Naravno, koliko naravno. Koliko su kasnile najviše? Ha, mi znamo da smo svojevremeno, penzioneri su 93. godine, za jednu penziju mogli da kupe kutiju čaja. 94. zaboravljaju mnogi, ovo je bitno, 24. januara izvršena je denominacija. Avramov dinar. Tako je. Tad su sve sredstva dinarska pretvorena u nulu. Penzioni fond nula, sve poslovne banke nula. Znači, izvršena je kompletna denominacija. I sad priča nekoga da je tu bilo para, ne stoji. Znači, 24. januar 1994. je prelomna tačka. Od tad krećemo. I država radi ono što mora da radi, što je dobro. To je primer tog socijalnog dela, socijalne države, ovo o čemu ti govoriš, da iz budžeta izdvaja blizu trećine i taj procenat se smanjuje za penzioni fond. Uz našu ideju da pokrenemo sve one, stručnjake, medije, političke partije, reprezentativne sindikate, udruženja penzionera, da u jednoj otvorenoj javnoj raspravi dođemo do zajedničkog prihvatljivog modela penzijsko-invalidskog sistema koji je održiv za dugi niz godina. Ponavljam, manje nas je, broj penzionera se povećava. Ali ministre, jedna generacija je stradala. Sve se zalomilo. Sve. Kad su bili na vrhuncu, oni su bili simboli one Jugoslavije. Onda se su nam vratile 90. godine. Ostajali su ili na kolektivnim godišnjim odmorima ili su ostali bez ikakvih sredstava, ratovi, bombardovanja. I sada kad su bili penzioneri, da danu dušu, sve reforme ponovo se svale na tu istu generaciju. Nisu imali sreće. Očito. Ali i na koga drugog? Oni su najpouzdaniji. A navikli da trpe. Oni su najpouzdaniji, najodgovorniji. I u krajnjoj liniji stvorili su i sva materijalna dobra, kulturna, ali i nas. Imaju odgovornost. I treba im reći za to hvala, ali nije dovoljno reći hvala. Oni moraju praktično da osete i povećanje penzija i novi pristup i oni koji su dali svoj doprinos da to ne bude zaboravljeno i da im se, kad se steknu uslovi, ali realni uslovi, to nadoknadi. Evo, ministre, premijerka je za prvomajski praznik dala jednu izjavu da je na osnovu istraživanja Zavoda za statistiku, došao je i Miladin Kovačić ovde, on je to objasnio, da je takav privredni rast da mogu da se isplate veće i penzije i plate.
Mogu, ali sad pustimo i statistiku i ovog i onog. Realno govorimo. Prosečna penzija 25.000 u Srbiji. U Beogradu 31.000. Sad nas ljudi gledaju. Mesec je dug. 30-31 dan. Treba ga sastaviti. Treba platiti troškove. Znači, ne treba nama statistika da vidimo kako živimo. I ako imamo pomake, a imamo ih, onda ti ljudi koji su dali taj upravo najveći doprinos moraju da osete taj boljitak. I tu nema priče. To je više od proste finansijske računice. Ovo nije kalkulacija troškova. Kad neko uzme digitron i računa. Ne. Ovo je imperativ. Ti ljudi moraju u narednom periodu i to veoma brzo, kratkoročno da osete poboljšanje. Pa nemaju oni sve vreme ovog sveta. Nisu oni, recimo, ti ili ja. Mladići. Mladići, šalim se. Znači, upravo imam pravo to da kažem. Znači, lekovi su skupi, hrana, sve treba sastaviti kraj sa krajem. I znači, i mladi ljudi, i oni koji odlučuju, moraju da malo ostave po strani statistiku. Naravno, neko će reći, pa znamo mi tačno šta je šta, ali oni moraju da vide prvi boljitak. Koliko? Ja ne mogu da licitiram. Neozbiljno je da sad neko izađe i krene procente da mi izbacuje ili slično. Stvar je ovde opredeljenja. Stvar političke volje. I zato postoje partije. Zato postoji i ova moja partija koja se zove PUPS. Koja ima za cilj da se bori za tako nešto. Pa kaže, hoćemo u Beogradu besplatan prevoz. Sad oni koji koriste vozila znaju šta to znači. Hoćemo da oni koji imaju tu penziju ispod 20.000 dobiju nešto što se zove 13. Jer kako sastaviti kraj sa krajem u Beogradu? Znači, to je praktično sagledavanje kako živi običan čovjek i da mu pomognemo u krajnjoj liniji. Isto. I oko toga treba da se suočimo, ali na otvorenoj sceni ljudi da vide pa da kažu da. Nastavit ćemo ovaj razgovor. Sve oči penzionera su uprte u tebe, za drugara, zaposlenih u javnim preduzećima. Ne u mene. Uprto je napred. Hoće bolje ljudi da žive. To je jedino. Hvala vam najlepše. Posle vesti ćemo pričati o 5. maju.